Turijancima i gostujućoj rasi još jednom dobrodošli u Tri sportsku arenu. Arena je danas prepunjena. Ovog dana bi trebalo da bude spektakularno, raz? Tačno tako, Zed. Krenimo dole da vidimo jutrošnju prvu borbu. Da, Gornjače sa druge planete protiv Spasma Saura. Izgleda da će da bude uzbudljivo. Ili će biti jako brzo završeno. Znači, ovo su te igre, a? O, mislio sam da je nešto veselije. A oni očekuju od nas da se borimo sa tim? Ne, oni očekuju da nas to stvorenje pojede. Pa, da vidimo da li možemo da mu napravimo male smetnje sa probavom. Au! To mora da boli, raz. Ovim stvorenjima sa druge planete bilo bi bolje da smisle neku bolju taktiku ili će ovo jako kratko trajati. Mislim da će ovo upravo da se završi. I navijači, ne zaboravite da uzmete program sa borbama na prodajnim kioscima Arene za samo 15 bleksa. To je zaista smešna cena. Kakva šteta. Izgleda da tvoji prijatelji neće preživeti. Naravno, da si hteo da mi napraviš teleportal, mogao sam da zaustavim borbu i oslobodim tvoje prijatelje. Već sam ti rekao, neću to da uradim, ne mogu. Pa onda... Hajde da gledamo kako u areni cepaju tvoje prijatelje u komadiće. Mogao si da ih spasiš. Navijači, ovaj meč samo što nije završen. Čvrsto se držite, braćo! Dolazi! Čekaj malo, raz. Čekaj malo, oni mali momci uzvraćaju udarac. Misliš li da smo ga povredili? Nedovoljno. Elastičnost njegovog tela je prevelika. I poput gume je. Momci, moramo da bežimo. Nema šans, ja nikada ne bežim. Idemo, pratite me. Ne zaboravite, narode, ovaj događaj sponzoriše Rad Zam Njam Hrana, proizvođač najboljih mesnih proizvoda u celoj galaksiji. O, pazi ovo, Zed! Nisam znao da Spos Mauzar može tako brzo da se kreće! Radar je upravo zabeležio 97 grutoma na halat. Ovde postaje ružno! A sada svi, kada kažem... Skači! Ovo mora da je zabolelo. Ne, ovo mora da je zabolelo. Kakvo uzbuđenje, neverovatno! Ura! Kao što bi ovi momci rekli. Izgleda da su moji prijatelji srušili tvoju statuu, vrhovni vođo. Jako mi je žao. Želim da uništite ta četiri stvorenja sa druge planete. Da ih uništite, čujete li me? Kornjače! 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 Ne, čekajte. Imam bolju ideju. Nešto je jako surovo. Kornjače! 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 Kreće se kao leptir. Bode kao pčela. Kakva kornjača, koja kornjača, ta kornjača sam ja! Pogledaj, pokušavaju da spasu tu veliku statuu. Sve je to bila njegova ideja. Kakvo jutro, sportski navijači! Prvo su stvorenja sa drugog cveta porazila Spas Mauzara, a sada samo što nisu uništena! Nije baš tako, Raz. Ovo su najnovije vesti. Prema naređenju vrhovnog vođe Zana Ramona, izgleda da će ove kornjače da se vrate večeras zbog jednog specijalnog događaja. Poslednjeg ratnika koji je spreman na sve.
Spazmosaur je jedna stvar, Ze. A borba protiv naših strane... Lift bi nam baš dobro došao. Ne mogu da kažem mnogo o dekoru. Ili našim novim cimerima. Ovo je samo druga vrsta zatvora. Tačno. Što znači da moramo da smislimo kako da pobegnemo odavde. Postoji samo jedan način izlaska stvorenja sa druge planete. I saznaćete to jako brzo. Vi, nove komšije, nećete da preživite do sutrašnjeg jutra. Vi ste sada robovi baš kao i svi mi. Igra će da budu kraj za sve nas. Ko je ovaj bistri gospodin? To je Traksimus, moćni. Neporaženi šampion igara. Bilo bi vam bolje da mu se obraćate sa poštovanjem. Slušajte... Večeras ćete vi robovi imati čas da se borite radi zabave našeg voljenog vrhovnog vođe. Hoću da svi dobro umrete i sa mnogo samopouzdanja. Čuvajte li me mesišta? Da, gospodaru Grul! Grul, lepo ime! Čini mi se da nešto nedostaje. A da, lutke za vežbanje. Vaš četiri konjače ćete biti moje nove lutke. Koga ti zoveš lutko? Pa ne bi ti bilo prvi put, majki. Tišina. Nećete se još dugo smejati, konjače. Vreme je da vežbamo. Zapamtite, lutke. Bez ruku. Počinjemo! Dođi kod tatice! Lepi pokreti, za neku bakicu. Pa ne znam baš. Borili smo se i protiv jačih bakica. Stanite, dosta je. Vežbe s oružjem i ekstra namirnice svakom gladijatoru koji pobedi ova četiri stvorenja s druge planete. To važi za vas, robovi. Stvari izgledaju dosta loše. To je samo majki. Mislim da si me pomešao, brate. Jer ja sam izabran da obasjam svojim osmehom svaku prostoriju u koju uđem. Pa, srećno ti bilo sa obasjavanjem ove prostorije. Pomažu jedan drugom. U igrama slabi ne zaslužuju nikakvu milost. Pogrešno, rogata glavo! Mi pazimo jedni na druge! Hvala vam, momci! Ova je moj! Ubij me. Kao pobednik imaš pravo na to. I učinit ćeš ovom robu uslugu.
Čuvari! Evo vam vaš posljednji obrok. Nadam se da ćete sudaviti sa njim robovsko đubre. Vidi, vidi! Gruel servira klopu. Kakav je to smrad? Nadam se da je od Gruela, a ne od hrane. Nema više hrane. Sve je nestalo. Izvinjavam se. Pomerite se napred. Čoveče, toliko sam gladan da mi i taj žuti bućkuriš izgleda dobro. Jedi, treba će ti snaga. Ne moraš dva puta da mi kažeš. Hvala. Ne, hvala tebi. Živim kao rob toliko dugo da sam skoro zaboravio kako se časno bori. Ne mislim ništa loše, Traksimuse. Ali šta radi ovdje jedan triceratonac kao što si ti zaključan sa ovim šljamom od gladijatora? Ja verujem u Triceratonsku republiku. Pravu republiku. Znate, nekada smo mi triceratonci poštovali istinu i čast više od svega. Ali sada imamo diktatora koji želi pobjedu bez obzira na cenu. Korupcija i pohlepa je uništila svo naše nasljeđe časne borbe. Pričao sam i suviše često i suviše glasno protiv našeg časnog vrhovnog vođe i uskoro sam se našao ovdje, zatvoren kao rob. Ali vi ste me podsjetili šta znači časna borba i nadam se da ću naći način da vam se odužim. Pa bilo bi lepo da nas podržiš. Šta? Generale Blank, naši izviđači su pregledali 142 sektora pre nego što su pronašli trag planete Triceratonaca, ali konačno smo uspeli da ih nađemo. Dobro, krećemo odmah! Ako su Triceratonci naterali Fugitoida da napravi teleportal, ti rogati monstrumi će ga iskoristiti da bi nas uništili! Moramo da vratimo tog Fugitoida ili da poginemo! Molim da svi ustanu u čast našeg slavnog vrhovnog vođe Zana Ramona i triceratonske himne. Komandante, dovedite Fugitoida. Mislim da bi bilo bolje da pokušamo da ga ubedimo da nam napravi teleportal, ako već mora da prisustvuje ubijanju svojih prijatelja. Kako želite, vrhovni vođo. Dobro mesište, pripremite se. Gruel, šta misliš da nam daš neko oružje? Oružje? Zašto da odugovlačimo neizbežno? Uskoro ćete me osloboditi muka. Zbogom, nećemo se ponovo videti. Još uvijek imam neke prijatelje u Triceratonskoj vojsci. Uspeo sam da nabavim ovo za vas. Naše oružje! Vaše oružje! Moje lutkice, nedostajeli ste tatici, a ja vama? Dugujemo ti uslugu. Mi, gladijatori, pazimo jedni na druge. Koji se borimo, pozdravljamo te! Moji dragi Saurijanci, ja imam čast da vodim Triceratonsku republiku i također imam čast da vam pružim ovaj dan za igre. A, profesore Hanikat, baš na vreme da uživate u ovom spektaklu. Ovo je varvarstvo. Večerašnji specijalni događaj će biti svi gladijatori protiv četiri kornjače sa druge planete. Borit će se do smrti. Ne. Da, ukoliko ne napraviš teleportal za mene. Nećeš? Onda...
Neka igre počnu! A? Ej! Nećemo se boriti! Nećemo više da zabavljamo vrhovnog vođu! Ovaj put je došao kraj! Šta? Čuvari! Uhvatite ga! Ne! Ovo je tvoja posljednja šansa. Napravi mi teleportal ili će tvoji prijatelji nestati. Nikad! Zapečatio si njihovu sudbinu. Saurijanci! Predstavljam vam Monsa Rama i njegove zvezdane ratnike. Kakvo uživanje! Tricetaronski zvezdani tim vođe našim šampionom Monsa Ramom! Ova četiri ratnika sa druge planete nemaju nikakve šanse. Kakav pokret ratnika sa druge planete? Ova stvorenja sa druge planete se bore kao triceratonci? Publika je na strani ovih stvorenja za oklopima! Mislim da nas neće ostaviti u životu. U bravu si, Doni. Šta da radimo? Majki, šta misliš o jednoj akciji sa praćkom? Važi se! Ja, tvoj šou je otkazan, drugar! Bacite oružje ili ćete morati da tražite novog vođu. Nikada nećete uspjeti da pobegnete odavde. Bićete pogođeni kao puževi. Začepi, rogati. Ti si naša karta za izlaz. Čoveče, iskreno se nadam da su svi pristalice ovog tipa Zanramona. I da ga stvarno gotive.